Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Aleksandar Stojanović, a vi gledate specijalno izdanje Oko magazina, u celosti posvećeno Novaku Đokoviću, a povodom proglašenja za najsportistu sveta prošle nedelje u Londonu. Vidjet ćete šta Novak misli o svom poreklu. Uvijek ću se ponositi odakle dolazim, uvijek ću to isticati, uprkos tome što mnogi misle da je to pogrešno. Šta o njemu govore najveći svetski sportisti. Grande, ma anche di persona, non solo campione, ma anche di senso vita privata è un grande. And I don't want to compare Pelé with Messi, I think it's not fair. Novak Djokovic. Kako izgleda biti uzor? Šestog februara u Londonu Novak Djokovic je dobio nagradu Laureus, to jest proglašen je za najsportistu sveta za 2011. godinu. Ekipa Radio Televizije Srbije pratila ga je na dodeli nagrada i imala sjajnu priliku da sa Novakom napravi nekoliko razgovora. On je govorio o svojim profesionalnim ambicijama, ali i o sebi lično, o sportskim, ali i privatnim planovima. Prvi put smo razgovarali veče pred dodelu nagrada u hotelu Korintija. 6. februara u Londonu Novak Đoković je dobio nagradu Laureus, to jest proglašen je za prvog sportistu sveta za 2011. Ekipa Radio Televizije Srbije pratila ga je na dodeli nagrada i imala priliku da sa Novakom napravi nekoliko razgovora. Novak je govorio o svojim profesionalnim ambicijama, ali i o sebi lično, sportskim, ali i o privatnim planovima. Prvi put smo razgovarali veče pred dodelu nagrada u hotelu Korintija. Sama ta činjenica da ste među tim imenima, dakle, govori koliki ste sportista i dokle ste stigli. Jeste li ikada sanjali da ćete dostići taj nivo? Znam za Wimbledon, ali ovo je možda i više od toga. Pa ovo je zaista san svakog sportiste, jedno najviše, najveće moguće dostignuće za sportistu uopšte. Ja kao teniser sam jako počastovan i uzbuđen što sam dobio priliku da budem jedan od kandidata i da budem nominovan za nagradu za najboljeg sportistu u godini. Zvuči nerealno, zaista zvuči nestvarno, ali to je, ukazana mi je velika čast za prikazane rezultate i dostignuća u 2011. godini, koja je ujedno i moja najbolja godina zaista u dosadašnjoj karijeri. Novak Đoković nije osvojio publiku samo titulama i vrhunskom igrom. Vole ga i jer je neposredan, prirodan i skroman. Zapravo, mnogi se identifikuju sa njim. Hvala vam na komplimentima, zaista mi je laska i hvala na lepim rečima. Ostajem drugim ljudima, kažem, da me procenjuju i da uopšte protumače kakav sam ja, kakav je moj karakter i šta činim. Na meni je, kao jednom uspešnom sportisti koji ima priliku da učestvuje na najvećim sportskim teniskim takmičenjima u svetu, da predstavim sebe na najbolji mogući način kao i svoju državu. Mislim da je to jedna velika odgovornost, velika obaveza, a s druge strane jedno veliko zadovoljstvo i čast, jer ne može mnogo ljudi da se pohvali da putuje po svetu i igra na najvećim teniskim takmičenjima i da nosi zastavu svoje zemlje pored svog imena. Ja sam svestan toga, ali se trudim koliko god mogu da ostanem na zemlji i svaki dan nailazim na nove izazove, na nova iskušenja. Zaista nije lako, ali uopšte se ne žalim, zato što radim ono što volim i uspešan sam u tome i imam ljude oko sebe koje zaista volim, do kojih mi je stalo, koji me cene i koji se trude da meni olakšaju put do najvećih dostignuća, do mojih snova. Ja sam ostvario svoj najveći san, a to je da osvojim Wimbledon i da postane najbolji igrač na svetu prošle godine, i imao sam to veliko zadovoljstvo i sreću da to podelim sa ljudima koji su meni najbliži u životu. I to mi je najbitnije, zaista, jer ja kao teniser imam vek još, recimo, eto, ne znam, još 5 do 10 godina, zavisnosti kako me telo služi i koliko motivacije imam, i onda tek život prestoji. Ja se nadam da mogu i otac da postanem i muž i da formiram svoju porodicu i da živim jedan normalan život posle toga, jedan zdrav život i da
budem srećan i kada se osvrnem u tim godinama na sve ono što sam postigao u životu, mogu da kažem da sam zadovoljan, sam ponosan i da mogu to znanje posle da upotrebim i da prenesem na nekoga ko dolazi. Noče, da li je moguć za vas uopšte normalan život posle svega ovog? Pa ja mislim da je normalan život dostupan za svakoga i mogu za svakoga. Zavisnosti naravno kako jedna osoba, jedan individualac prihvati svoje životne obaveze i kako postavi svoj život i kako balansira svoj privatni život sa svojim profesionalnim životom. I ja mislim da je ta uravnoteženost u stvari i ključna stvar u sreći jednog čoveka, jer profesionalni sportista danas, pogotovo teniser, mora da putuje minimum 10 do 12 meseci godišnje. Potrebno je mnogo žrtve, mnogo posvećenosti, mnogo mukotrpnog rada, ali kada znate da sve to ima svrhu na kraju i da sve to radite s razlogom, onda vam nije teško. Mislim da opet da se vratim na temu normalnog života. Normalan život, sad teško je definisati šta je to normalan život u zavisnosti od situacije, od profesije, od oblasti kojom se jedan čovjek bavi, ali sam ja uveren da čovjek ako stvarno nešto želi i ako je pozitivan, ako je nasmejan, ako obe ručke prihvata ono što mu život pruža, ne može da bude nesrećan. 24-godišnji teniser postao je simbol svoje zemlje i već se govori o tome da će nositi zastavu Srbije na olimpijskim igrama u Londonu kasnije ove godine. A ukoliko se to ostvari, ja ću zaista biti presrećan i to je zaista još jedno ostvarenje snova. Olimpijske igre su najvažniji sportski događaj u istoriji sporta. To je definitivno i tu uopšte nema dileme. I svaki sportista sanja da bude deo olimpijskih igara. Povrh svega i da osvoji jednu od medalja. Ja sam tu privilegiju imao 2008. godine kada sam učestvovao u Pekingu na olimpijskim igrama. Osvojio sam bronzanu medalju za svoju zemlju. Potpuno je drugačiji osjećaj, znate. Mislim, tenis je individualan sport i tu pre svega predstavljate sebe. To je igra jedan na jedan, iako je bez kontakta. Ili pobeđujete sami na terenu ili gubite sami na terenu, tako da ne možete da se oslonite ni na koga, pa čak ni na tim koji je uz vas, koji vas podržava, ali oni ne mogu da vam pomognu fizički na terenu, morate sve da iznesete sami. Velika razlika je u tome što predstavljate zemlju na prvom mjestu. To je ono što razlikuje sve ostale individualne turnire od olimpijskih igara, od Davis Cupa. Recimo, to su ta timska, tako da kažem, takmičenja ili takmičenja gde vi igrate za svoju naciju, za svoj narod i mnogo više sebe dajete, mnogo više energije ulažete zadovoljniji nekako igrate i izlazite sa terena ponosniji, sa više emocija. A biste mogli da budete dobar timski igrač? Pa mislim da bi, iskreno, zato što ja na svoj uspeh ne gledam kao na svoj lični uspeh, nego na uspeh svih nas koji putujemo zajedno. Znači, apsolutno cele ekipe, ljudi koja je uz mene 12 meseci godišnje, jer iako sam ja sam na terenu, malo ljudi zna da ja... Ekipa ljudi iza kulisa radi sve što je u njihovoj moći kako bi meni olakšali nastup na terenu. Stalni članovi njegovog tima su trener Marijan Vajde i fizioterapeut Miljana Manović. Za razliku od prethodnih godina, sada više vremena sa njim provode agent Eduardo Artaldi i devojka Jelena Ristić. Jeste, ona je sada dosta uključena i umešana u moju karijeru i meni je jako drago da ona može da bude pored mene, jer je ona moja velika podrška i ljubav, i
nama. I meni je ljubav veliki pokretač, najveći pokretač zaista. Ljubav moje devojke, ljubav moje braće, ljubav mojih roditelja, mojih prijatelja, ljudi koji su mi najdraži u životu. Ja iz te ljubavi crpim onu pozitivnu energiju koja meni onda daje snagu na terenu da pobedim. Za mnogobrojne obožavaoce, pa čak i obične ljude, Novak Đoković je izvor inspiracije i energije, iako ga nikada nisu upoznali. Meni je izuzetno drago ako ja mogu na nekoga pozitivno da utičem. To je činjenica. Mislim, ja se ponosim zaista svojim rezultatima koje sam postigao u dosadašnjoj karijeri. I ako mogu da služim nekom detetu, nekom mladom teniseru, sportisti, uopšte mladom čoveku koji želi da ima neku zdravu viziju života, i ako ja mogu da mu pomognem u tome, ja ću biti izuzetno srećan. Svojevremeno je najmlađi wimbledonski šampion Boris Becker rekao da su se tokom razvoja karijere promenili ljudi oko njega, a ne on. Novak potvrđuje da se popularne osobe ne menjaju od vremena kada su bile anonimne. Ja se trudim da se ne menjam uopšte. I ja sam svestan da se okolnosti oko mene i situacije oko mene menjaju, i uopšte pažnju koju dobijam sada kao prvi igrač sveta je potpuno je drugačija pažnja nego koju sam dobio u proteklih par godina. Ja sam toga svestan. Znači, pogled sveta sporta, uglavnom, na mene, na moju karijeru, na moju ličnost je drugačiji. Međutim, moj stav, moja posvećenost, moje neke navike uglavnom su ostale iste, kao i ljudi koji me okružuju, jer imam iste prijatelje koje sam imao od svoje 6. i 7. godine. Familija, sa familijom sam jako, jako blizak i emotivno smo vezani. Devojku imam 6,5 godina, jednu. Tako da, zaista, nemam razloga da nešto menjam u svom životu. Iskušenja, kao što sam malo pre spomenuo, su na svakom koraku. I naravno, imate toliko izbora i toliko poslastica, tako da kažem, koje bi voleli možda da probate, ili koje bi želeli, koji mislite da su dobre po vas, ali čovjek uči iz svojih grešaka, čovjek uči iz svojih iskustava i svakodnevno imate neku drugu školu. Ali ono što sam ja naučio i neku filozofiju koju sam sebi stvorio je da jednostavnost i uravnoteženost u životu predstavlja sve. Ali kao da su protivnici izmenili odnos prema njemu, pogotovo Rafael Nadal, koji nije srdačan kao što je bio do početka Novakove pobedničke serije. I da li ste vi primetili da protivnici vama ne aplaudiraju za poen, a da vi njima aplaudirate? Zanimljivo zapažanje. Pa da, mislim, ja ne mogu da osuđujem nikoga, zaista. Mislim, zato što svaka jedinka, svaki čovjek je drugačiji. I samim tim, ja nisam u njihovoj koži i ne mogu da kažem šta je ispravno, a šta nije. Jer svako radi ono što misli da je najbolje. Ja poštujem svačije mišljenje, ja poštujem svačiji postupak. Ja imam neki pogled i neku filozofiju na život i na ponašanje i na karakter i na neku doslednost. I ja se toga pridržavam. Neko drugi ima drugačije. Naravno, mislim, mi smo svi dolazimo iz različitih kultura. Ja opet ostajem pri mišljenju da je Nadal veliki sportista i da je jako korektan. I da imam izuzetno poštovanje prema svim mojim najvećim rivalima, prema svim mojim kolegama, jer znam kroz šta prolaze, kroz moje iskustvo. Van terena vas uveravam, verovatno pošto ne znate, da su mnogi igrači drugačiji, da su u svom privatnom životu da imaju tu drugo lice, neku drugu stranu svog karaktera koju ispoljavaju. Apsolutna dominacija Novaka Đokovića, koji je neposredniji i bliži sa publikom i javnošću, nije donela i ekvivalentan porast popularnosti. Kao da i dalje široka javnost više navija za Nadala i Federera. Pa sad, koji je tu splet okolnosti, ja ne znam, niti ulazim u to, opet kažem, to su neke vibracije, to su neke situacije i možda posmatranja u koje ja ne želim da ulazim i ne želim da detaljišem. Ja radim svoj posao, zaista. Imam
svoju formulu uspeha sa ljudima koji me okružuju, neću nikada da promenim svoj karakter, neću nikada da promenim ono što jesam, ono što me čini sretnim. Uvijek ću se ponositi odakle dolazim, uvijek ću to isticati, uprkos tome što mnogi misle da je to pogrešno. Ali verovatno mi Srbi imamo taj inat koji nas vodi do pobede i koji nas tera da iskažemo nešto što je duboko potisnuto. Već neko vreme je očigledno da Novak Đoković ima uticaj i van sportskih okvira, da ima širi društveni, pa čak i ekonomski i politički značaj. Ja sam svestan mnogih stvari koje se dešavaju oko mene, ako ne i svih, ali trudim se da odvojim bitno od nebitnog i da imam uvek usresređenost na jedan cilj, na ono što je moj prioritet. I naravno uvek gledam da sa puno dostojanstva i ponosa predstavljam svoju zemlju. Sutra će biti naravno prilika da opet kažem nekih par lepih reči o našoj zemlji pred premijerom Engleske. Kada se vaše ime nalazi u istoj rečenici sa imenima Lionela Messija, Kadela Evansa, Usaina Bolta, Sebastiana Fetela ili Dirka Novickog, sigurno ste nešto dobro uradili u životu. Upravo su to imena nominovanih za prestižnu nagradu Laureus za sportistu godine u 2011. A pored tih imena ili ispred, kako god hoćete, je ime Novaka Đokovića. On je u nedelju popodne stigao u London odmah susret sa lovcima na autograme, došao je u društvu devojke Jelena Ristić i agenta Eduarda. Još nekoliko obaveza tokom nedelje, između ostalog i večera dobrodošlice. U ponedeljak još gušći i teži raspored, od kojih su dve najznačajnije obaveze sigurno prijem kod premijera Velike Britanije Davida Camerona i potom ceremonija dodele priznanja u ponedeljak uveče. Sve ono što se dešava u Londonu govori o tome da Novak Đoković nije samo jedan od najboljih sportista na svetu, već da njegov uticaj prevazilazi sportske okvire. Čitava ceremonija izgledala je glamurozno, ali svaki sportski novinar više je bio pod uticajem broja svetski poznatih sportista. Kao dete u prodavnici igračaka pred novu godinu, ne zna gde bi pre. Olimpijski šampioni, svetski prvaci, najbolji sportisti na planeti, legende sporta. Istorija sporta u pokretu, na jednom mestu. I najbolje od svega, koga god da pitate, ima nešto lepo da kaže o vašem zemljaku. Da, upoznao sam Novaka večeras, gledao sam ga prošlog vikenda. Kakav prijatan momak, tako skroman, tako prijateljski raspoložen. Dugo smo razgovarali, fotografisali se i to je moj najjači utisak ove sedmice. Pravi narodski šampion. Želim mu sve najbolje u narednoj godini. Svako vreme ima svog šampiona i on je šampion ove ere. Ne mogu da ga poredim sa Samprasom ili sa nekim drugim. Sampras je Sampras, a Đoković je Đoković. Ne želim da poredim Pelea sa Messijem, nije fair. Naravno, vidite koliko napora je uložio, koliko treninga, mentalno je veoma spreman, fizički također, ali van terena on je dobra osoba, opušten je, on je veoma skroman i prijatan. Neverovatan sportista, kada pogledate šta je uradio u prošle dve godine, to je čudesno, pa i ono što je učinio za Srbiju, on je dobar momak. To je također lepota njegovog uspeha, ne postoji puno sportista kojima možete prići, sa kojima možete govoriti koji nisu uobraženi. To su vrednosti koje sportisti ne bi smeli da zaborave, da smo mi također ljudi, da smo pristupačni, da nam ljudi mogu prići i porazgovarati. On to ima. Možete vidjeti da je to u njegovoj prirodi. Novače, jeste li spremili govor za ako pobedite večeras? Pa, jesam razmišljao o tome, moram da budem iskren, ali u principu moram da se osvrnem prvo na zaista zadovoljavajuće veče koje je ispunjeno mnogim poznanstvima koje sam stekao u ovih 2-3 sata i video svoje životne sportske idole, tako da sam jako srećan zbog toga i ono što nam predstoji sada je da uživamo u ovoj prelepoj večeri. Rekli su mi da sam pre nekog vremena bio njegov idol, a sada je on moj. Biti broj jedan je velika stvar za njega.
za njegovu zemlju, za Beograd. Kada smo pre 3 godine bili na nekoj proslavi, video sam da je velika ličnost, ne samo veliki šampion, i privatno je sjajan. Jednostavno, on je veliki. Malo pre sam razgovarala sa njim kod britanskog premijera. On je tako divan momak. Od svih ovih ljudi ovde vi ste najradosniji što ste videli Alberto Tomba. Tako je, Alberto Tomba je moj sportski životni idol. Sećam se kao klinac da sam ustajao sa ocem da ga gledam 5-6 ujutru i da mu se divim na skijaškim stazama, jer jako volim skijanje, to je moja velika strast i drago mi je što sam bio u mogućnosti da se rukujem sa njim večeras. And the Loris Academy has chosen Novak Djokovic. To present the award, please welcome to the stage Academy member, Olympic gold medalist and 6-time tennis Grand Slam champion. Novače, čestitke za ovu nagradu. Malo ponestaje onako nekih reči, komplimenata za sve ono što radite, ali opet na neki način imam utisak da je ovo formalizacija, da je na neki način formom potvrđeno koliko ste uspešan i koliko vas poštuju u svetu sporta uopšte. Hvala vam puno, zaista. Hvala vam što ste upriličili vašim modelom ovu manifestaciju. Morao sam. Naravno, šalim se. Naravno, napravili smo intervju juče i rekli ste kako je vaša devojka vas obavezala da se skockate za večeras. Tako, moram da se nosim sa ostalim. Sjajno, elegantni ste, moram da priznam. Hvala. Da se vratimo na priznanje. Zaista mi puno znači. I ne samo meni, već moje familiji, mojem narodu, mojem timu, koji je najbolji tim na svetu. Zaista, bez njih ovo ne bi bilo moguće. Ovo nije kliše, ovo je zaista nešto što mislim i što je činjenica. Mojem narodu, naravno Srbiji, koja je ovim priznanjem isto mnogo toga pozitivnog dobila, naravno, u svetu sporta pre svega. I moram da istaknem da mi je izuzetno zadovoljstvo bilo večeras da budem rame uz rame sa najvećim legendama sporta, sa ljudima koji su obeležili istoriju sporta, koji danas su pričali svoje neka lična iskustva, svoje uspomene sa takmičenja na kojim su triumfovali, uglavnom zlatne medalje sa olimpijade i različitih sportova. Ja sam 2 sata sedeo i upio svaku reč koju oni izgovaraju i zaista, znajući da ljudi koji su glasali za mene da dobijem ovo priznanje su upravo te legende sporta, su članovi akademije Laureus, zaista fenomenalno se osjećam i eto, jedva čekam da nastavim da igram tenis i da budem uspešan, hvala Bogu, kao prošle godine, pa da se opet vratim u London ovde. Pa, London, ne znam gde će organizovati sledeće godine, ali eto, ja bih zaista opet volao da budem deo ovakve manifestacije. Novače, ajde malo da pomenemo i ljude koji su vas pratili ovde na ovoj akademiji. Vaša devojka, agent, vaši prijatelji. Edo. Zveljati, un po, guarda. E televizione, na vivo. Laša telefon, ovo je kozi. Jeste, oni su malo nespremni, nisu očekivali da ćete ih snimati, ali... Jednog od vaših najboljih prijatelja sa devojkom. Jeste, ovde, Mark, you are on the national TV. Da, on je, this is the person with red socks, the trendsetter. Da, oni su, nema crvene čarape danas, ali je imao juče, pa smo tako malo se šalili na taj račun, on je inače sad trendsetter. Naravno, sve je ovo šala, sve je ovo zabava eto, oni su bili ovde večeras, upriličili su i uveličali su dobijanje ovog priznanja i zaista mi je drago što su ovde večeras sa mnom, ne samo večeras, nego oni su već veliki niz godina sa mnom i kao moja velika podrška i stup za moje uspehe koje su predstojili. Nekako imam utisak da uživate u svakoj situaciji, u svakom događaju, s kim god da ste okruženi, bez ikakvog pritiska. Kako nemate tremu?
Imam tremu, verujte mi, imam i pritisak, osjećam i tekako, samo sam vremenom naučio kako da, da ga potisnem, kako da ga savladam, tako da kažem, i da jednostavno dobro se pripremim za, za ovakve događaje, ali naravno mnogo toga dolazi prirodno i spontano i pokušavamo da uživamo u svakom trenutku, u svakom događaju i svakoj prilici i iskustvu koje nam ovaj život pruža, zaista, jer kratko se ipak živi i sve vreme brzo proleće. Ja sam svestan da imam puno obaveza, da sam posvećen 100% sportu kojim se bavim, da, da ga izuzetno volim i da sam uspešan u tome što radim, ali opet s druge strane koristim svaku priliku da kada sam van terena i bez reketa, kao na primjer sada, uživam u ovim momentima i da prikupim ta nezaboravna iskustva. Novače, da li znate, ja sam razgovarao sa nekim ljudima koji su ovde večeras prisustvovali, Daley Thompson, Peter van de Hugenband, Frankie Fredericks, Nađa Comaneci, Oscar Pistorius, na primjer samo jedan detalj, Oscar Pistorius je rekao da mu je ovo naj, da to što ste se susreli sa njim, što ste razgovarali, da mu je to naj, najznačajniji trenutak ove nedelje, doduše pre nego što je dobio nagradu. Oscar je velika inspiracija za sve sportiste, uključujući mene, način na koji je on uspeo da, da savlada svoj, svoj hendikep, da savlada svoj nedostatak i da, da izađe i da pokaže i dokaže sebi i celom svetu da, da može da bude najbolji, pa čak i kao paraolimpijac, je nešto što je neverovatno, što je fenomenalno i što treba biti zabeleženo u svim sportskim knjigama. Imao sam tu čast da ga isto i upoznam večeras, napravili smo par slika, razmenili smo neka iskustva i to je ono što, što je meni najbitnije večeras, da upoznam te ljude koji su velika inspiracija i motivacija mnogoj deci koja širom sveta pokušavaju da slede njihove primere. U jednom pitanju ću postaviti dva, zato što vidim da, da vas čekaju s nestrpljenjem. Malo žurimo. Da. Dakle, prvo pitanje je, Novače, više ste od sportiste, to je definitivno. Postali ste simbol jedne nacije i na neki način ono što je rekao, što smo već pričali, što je rekao Boris Becker, nacija vaše pobede doživljava kao svoje lične pobede. Danas ste nešto govorili o svojoj zemlji i o svojoj domovini, otadžbini sa Davidom Cameronom. I opet, dakle, vaše delovanje prevazilazi sportske okvire i ljudi vas gledaju više nego kao, kao sportistu. I na kraju, kad već ovako dugo pričam, sve hoću da obuhvatim, nacija je oduševljena vama, mislim, ovo je bez pitanja, sve sam zaključio, sve sam rekao, spasao sam te. Odlično, imamo publiku, evo, pravimo predstavu ovde, imamo live show za sve prisutne. Ali ne, svaka čast, zaista, hvala na lepim rečima, hvala na, zaista mi laska sve što dolazi od naših ljudi, našeg naroda, koji mi je jako drag i zaista kao sportista koji ima priliku da bude uspešan u onome što voli u tenisu, u mom slučaju, to mi pruža isto jedinstvenu priliku da putujem po svetu i da upoznajem mnoge uticajne ljude i kao neko ko je svestan kroz šta je naša zemlja prošla u proteklih 20 godina, imam tu motivaciju, želju da promovišem Srbiju na bilo koji pozitivan, naravno, način i da je predstavim u najboljem mogućem svetlu i da tim ljudima prezentujem Srbiju onako kako, nažalost, nije prezentovana u poslednje vreme. Neću više dovoditi u nepriliku ni vas, ni sebe. Završavam sa pitanjima. Noće, svaka hvala. Čast. Hvala vam. Svima. Srbija. Bilo je ovo specijalno izdanje Oko magazina o Novaku Đokoviću. Ponovo ga možete pogledati na našem internet portalu u rubrici emisije. Ostanite uz Radio Televiziju Srbije i verujte našim očima.